Najagresivnija korovska biljka ambrozija već je počela da pravi probleme. Pre nedelju dana u Beogradu je izmereno 23 polenovih zrna u kubnom metru vazduha, a granična vrednost je 30 polenovih zrna. Stručnjaci tvrde da nas najveća koncentracija polena ambrozije očekuje između 20. avgusta i 20. septembra. Još pre nekoliko meseci studija koju su radili lekari u Nemačkoj pokazala je da pojačana aktivnost polena pojačava rizik od infekcije koronavirusa. Kako da se zaštitimo od dvostrukog udara i od alergije i od novih sojeva korone? Kako da razlikujemo simptome obe bolesti? Da li je tačno da su ljudi na selu manje alergični od onih u gradu? To sve pitamo Mirjanu Mitrović iz Agencije za zaštitu životne sredine. Ona je moja gošća. Dobro jutro. Dobrodošli. Ste videli ovo istraživanje u Nemačkoj? Jesam. Prosto to jeste malo jedan lekarski aspekt, ali u svakom slučaju, kada smo dodatno naš imunološki sistem bombardovan, logično je da smo podložni virusnim i bakterijskim infekcijama, tako da alergične osobe u ovom periodu moraju da se čuvaju. Tako je. Naročito u periodu koji nam ne ilazi, kao što ste rekli, prethodne nedelje, kad pričamo o celoj nedelji, od ponedeljka do nedelje, vikenda, bilo je dana kada je bilo i preko 60 polenovih zrna u metru kubnom vazduha. A zašto je to važna informacija? Zato što je granična vrednost 30. E sad, ove ekstremno visoke temperature koje su bile za vikend jesu učinile da je biljka prosto zatomila svoje sve fiziološke funkcije, pa i emitovanje polena, prosto da se ne bi isušila, pa je u nedelju bilo, konkretno u subotu i u nedelju, 20 polenovih zrna. Ali sa padom temperatura, kao što se najavljuje, ova biljka kreće u jedno intenzivno cvetanje i nailazi, nažalost, period gde će se puno sugrađana javljati, naročito oni koji su alergični na ambroziju. Taman se rešimo vrućina i onda borba sa alergijom. Tako je. Međutim, ono što je interesantno, sa terena naša zapažanja su da su se sve biljke i trave i druge bukvalno isušile, ali ambrozija se dobro drži. Pokazuje koliko je ona jedna snažna, adaptivna korovska biljka i veliki je problem na mnogo širem nivou gde moramo reagovati da je na vreme suzbijamo. Da li se nešto promenilo u načinu suzbijanja, uništavanja ambrozije? Kako to rade u drugim zemljama koje su razvijenije od naše? Da li oni imaju neke druge načine? Kako se oni bore sa ambrozijom? I šta se kod nas promenilo u tom smislu? Pa, pre svega, druge zemlje su skapirale da već preko 20 godina ova invazivna biljka stvara velike probleme, pre svega utiče na zdravlje sugrađana i njihove populacije. I tu se kretalo sa mnogim akcijama. U Mađarskoj su davali dekorativnu biljku ukoliko neko donese iščupanu celu biljku ambrozije. Nije se ni to dobro pokazalo jer to nije baš toliko bezbedno da neko ko ne poznaje prosto biljku rukama, nezaštićen, je dotakne i tu može doći do kontaktnih plikova i tako dalje. Mnoge razvijene zemlje sa mnogo većim novčanim sredstvima su čak imale i imaju opciju da od ukupnog državnog poreza 3% možete vi kao građanin odlučiti za koji deo ćete dati. Da li ćete 1% dati za popravku puteva, drugi za zdravstvo i treći za uništavanje ambrozije. Eto, čak su do tih prosto aktivnosti išli. Da li su da se izabere između te tri stavke? Tako je. U tom smislu da stimulišu. Ovo je jedan problem koji su mnoge zemlje shvatile. Mislim da ćemo i mi morati uskoro da prosto na nacionalnom... Dakle, hoćete da kažete da su tim akcijama pokušali nekako da podstaknu čitavu svoju... Nema veze sa bilo kakvom tehnikom uništavanja. Ona se uništava svuda isto. Tehnika se uništava, naravno. Imamo agrotehničke mere. Naše ministarstvo poljoprivrede je
još pre 15 godina donelo uredbu o neophodnosti suzbijanja ambrozije na svim poljoprivrednim površinama. To znači, posle žetve pšenice, ukoliko se ti hektari i hektari, doskoro smo govorili da je Vojvodina jedna crna tačka, što se ambrozije tiče, prosto kao žitnica, ukoliko se ta zemlja, ti hektari i hektari strnjišta agrotehnički ne obrade adekvatno, ukoliko se ne kosi korov koji do perioda cvetanja, to su znači ogromne površine ove korovske biljke koje mogu, čiji polen leti preko 100 km. Ono što je nažalost što se desilo kod nas, a to je da se ova biljka raširila i na centralnu Srbiju, pa smo prošle godine beležili veće vrednosti u Valjevu nego u Vojvodini i naravno ide sve više ka jugu Srbije. Šta hoću da kažem? Nisu zaštićeni ljudi van grada. Nisu ono što je sad postoji razlika i što nas svi pitaju zašto to više alergičnih osoba u urbanoj sredini nego u ruralnoj, upravo zbog zagađenja vazduha, gde se polenove čestice vežu za ta zagađenja koje su de facto jača i veća u urbanoj sredini. I iz tog razloga u nakrsnim reakcijama te su prosto simptomi i te gobe osoba u gradskoj sredini jače i više izražene. Ono što sam htjela da kažem i što moramo svi da shvatimo, a to je da kao zajednica svi, svako od nas oko svoje okućnice, oko svojih njiva mora imati odgovornost i suzbiti ovaj korov, kažem, pre cvetanja. Postoje li kazne ako to neko ne radi? Postoje kazne, ali moram da kažem da su one jako male. Moram tako da kažem, bez obzira u kakvoj smo finansijskoj situaciji. I evo sa terena postoji jedna nonsens situacija da kada ambrozija procveta i kad hoćete da je uništite, taj čovek sa svojom mehanizacijom će tražiti oko 1000 eura, a kazna je 20.000 dinara. Znači, on će se opredeliti da plati kaznu, a ne čoveka koji de facto... Kada ambrozija cveta, svako ko uđe u tu njivu, izlaže sebe opasnošću, bilo da nema alergiju, a kamoli da ima, da sa velikom količinom polena koje u tom trenutku mehaničkog pomeranja još više uzbunjujemo i još više, to je kontraproduktivna mera kada ambrozija procveta, da se bilo kakve aktivnosti rade, mi apelujemo... Dakle, to treba dok ne procveta. Tako je. Znači, 3 do 4 minimum suzbijanja na istim površinama, to isto moram da naglasim. Ako smo suzbili na jednoj površini, ne znači da se ta ambrozija neće jako brzo i na 30 cm ponovo razviti i ponovo cvetati. Nažalost, to je jedan dugoročan proces i traje od 5 do 10 godina da bismo rekli da... možemo da držimo ovaj korov pod kontrolom. Rekli ste da je opasna i za one koji nisu alergični, a kamoli za one koji jesu. Na koji način je ambrozija opasna za ljude koji nisu alergični? Pa pre svega od Agencije zaštite životne sredine po evropskim standardima prati od februara do prvih dana novembra 25 alergenih vrsta polena. I svi znamo, u proleće kreću poleni drveća, pa smenjuju ih poleni trava i sada poleni korova sa najozloglašenijom ambrozijom. Zašto najozloglašenijom? Iz prostog razloga što ima najviše alergenog potencijala u svom zrnu. Nemaju sva polenova zrna istu alergenost. Recimo, imamo sada i polene koprive, kojih ima dosta i oni su u nekim prekograničnim vrednostima, ali nemaju taj alergeni potencijal i ne izazivaju tako burnu reakciju sa našom sluzokožem i telesnim tečnostima kao što je ambrozija. Iz tog razloga mnogo ljudi upravo nije radno sposoban, pričamo o alergičnom delu populacije, i sva naša izveštavanja, kako na našem sajtu, tako i na našoj novoj aplikaciji, jesu da se ljudima pomogne da pogledaju gde, u kom gradu, mernom mestu gde imamo merenja, trenutno ima manje alergena na koga su ustanovili da su alergični, da se izmeste, jer nije sve jedno da li smo izloženi 5 ili 25 dana određenim alergenom, konkretno ambrozijom. Eto, u tom smislu poboljšaju neki svoj način života. U dogovorima sa lekarima, alergolozima, budu na svojim terapijama na vreme. A to sve važi za osobe koje su alergične. Osobe koje nisu alergične. Osobe koje nisu alergične. Zašto treba da se plaše ambrozije? Osobe koje nisu alergične u direktnom kontaktu, kada kažemo da je, recimo,
recimo u Vojvodini pojedinih dana bilo i preko 1000 polenovih zrna po metru kubnom vazduha. Tada se javljaju ljudi koji nikada nisu imali alergije jer je prosto velika koncentracija i kažu imamo neka gušenja, imamo neke tegobe. U tom smislu kažem da moramo da delujemo, da ne dozvolimo da ta biljka toliko procveta i toliko polena emituje. Oni nemaju, kad kažemo zdrave osobe, osobe koje nisu alergične na ovu prirodnu česticu, nemaju simptome kao što imaju osobe koje su alergične, ali prosto, kažem, zbog tih velikih vrednosti i oni osjećaju određene smetnje. A da li postoji neki insekt koji voli da jede ambroziju? I da li onda na taj način možda možemo da unapredimo borbu protiv te opake biljke? Pa to je malo u ekologiji jako nezgodna priča, taj lanac ishrane, ako moram tako da kažem, mora se biti jako obazriv i postoji jedan tvrdokrilac koje se pokazalo da se hrani upravo cvetovima ambrozije, ali je još u eksperimentalnoj prosto fazi. Koliko bi to recimo doprinjelo? Kada se ustanovi, pošto je u eksperimentalnoj fazi, ovaj tvrdokrilac može da nam pomogne. Da li bi na taj način mogli uspešnije, efikasnije da rešimo taj problem? Mogli bismo, ali kažem, ne smemo još iznositi to kao predlog iz prostog razloga što još dosta ispitivanja mora da bude. Imali smo mi iskustva generacije koje su starije, to znaju sa, kako se zove, zmijama i mungosima, pa smo onda prenamnožili jednu drugu vrstu i tako dalje. To je jako osetljiva priča i tu su ispitivanja. Postoji i medonosna jedna biljka koja u Hrvatskoj koriste, koja se pokazala da je u stanju da preovlada usev ambrozije. To je isto ovako jedan eksperimentalni deo, ali nadam se... Ali time se bavi onaj ko treba da se bavi. Tako je, tako je. I to su ovako skupa istraživanja. Nadam se da će doći do nas. A ono što mi možemo da uradimo, a to je da budemo odgovorni, pre svega lično odgovorni, da te svoje njive adekvatno, jer to su ogromni izvori, nisu u gradski parkovi gde se nađe jedan ili dva žbunja, koji se redovno kose, da se razumemo, i nema u Beogradu, ne možete naći na zelenim površinama. A gde ima najviše? Pa najviše obod Beograda, prigradske opštine kao što su Obrenovac, Lazarevac, Mladenovac i upravo te njive koje nisu dobro tretirane, to je jako blizu, to je 15 do 20 km od Beograda, to je nešto što nas maksimalno ugrožava i može Beograd sprovesti maksimalno dobru akciju. Ako to ne uradi Lazarevac, Obrenovac, Valjevo, nećemo beležiti rezultati. I šta da radimo? Imamo zagađen vazduh. Polen, tolike jedinice polena u vazduhu. Kako da se ponašamo? Kada da provetravamo? Kada da zatvorimo prozore? Kada da ne izlazimo napolje? Tako je. Pa evo, naša dugogodišnja merenja pre svega pokazuju da su najveće vrednosti u prepodnevnim časovima. Ono što smo uvek radili, što je bila navika kada se probudimo da provetrimo prostorije, to je sada obrnuta priča. Provetrava se u kasno poslepodnevnim časovima kada kažemo da rosa i pad temperature obori prosto ta vlažnost u određenom procentu obori vrednosti polena, da koristimo klimatizovane prostorije. Koliko moramo da izlazimo, moramo biti pod svojim terapijama, naravno u dogovorima sa lekarima, jer mi ne znamo da li smo, osim osoba koje već dugo godina pate od alergijskih problema, ne znamo da li smo u nekoj virusnoj, bakterijskoj infekciji ili smo, kako se zove, počeli da budemo alergični. Zato apelujem da se obratimo svi lekarima, alergolozima, da po povratku iz prirode promenimo odeću, operemo kosu, moramo prosto da ne bismo uneli, da ne sušimo veš u spoljašnjim uslovima, jer mokar veš još sakuplja čestice polena i sva ostala zagađenja. Eto, to su neki, ja sad kažem, ukoliko možemo, prati se naše izveštavanje, da se izmestimo na destinacije gde merenja pokazuju da je u tom periodu manje tog polena, recimo konkretno za ambroziju, kada je u Beogradu, Vojvodini, centralnoj Srbiji jako visoka vrednost, Zlatibor beleži manje vrednosti, prosto sve planine iznad 500 metara nadmorske visine pokazuju da se ovaj korov nije još tako dobro adaptirao. Eto, to su neke smernice. A
zašto ima sve više ljudi? To sam sigurna da ste i vi primetili. Mislite sve više alergičnih? Da, sve više alergičnih ima. Pa svi smo mi u jednom specifičnom stanju, pogotovo sad i vezano za ovaj COVID, pre svega u jednom stresu, jedan način života, jedan brzi način života. To sve utiče na to. Apsolutno utiče na imunološki prag. Da postanemo alergični. Način ishrane, produkcija brze hrane i tako dalje. Sve to utiče zajedno na anamnezu svakog od nas pojedinačno i zajedno sa ostalim faktorima koje smo pomenuli, urbanoj sredini pre svega, tim zagađenjima, unakrsne reakcije između tih čestica i čestica polena pogoršavaju kliničku sliku osoba. Naravno da treba alergični, oni koji imaju problem, dakle da se obrate lekaru, ali leka nema. Postoji terapija koja je važno da se uzme na vreme. Pre nego što dođu te visoke koncentracije, odnosno puno dana sa prekograničnim vrednostima. Evo, ovo su neki, da kažem, krajnje granice, a osobe, ja mislim da smo već pričali o tome, koje su alergične na ambroziju, one su već krenule. Tako je. Kažite mi, ove maske koje nosimo da bi se zaštitili od koronavirusa, koliko one mogu da pomognu alergičnim osobama? Pomognu sigurno, pogotovo ove maske N95 zadrže u svakom slučaju veliki udar od polenskih čestica koje jesu nevidljive, ali u svakom slučaju koriste. Naravno, treba ih menjati po dolasku u zatvoreni prostor, češće. U svakom slučaju i naočare i maske pogoduju alergičnim osobama. Istina, mi usvajamo te čestice i ostalim delovima sluzokoža, nosa, očiju i tako dalje. Pomaže, ne može nas 100% zaštititi, ali taj prvi udar od tih čestica u svakom slučaju pomaže. A kažite mi, često dobijate pitanje i više puta ste odgovarali na to, ali nije zgoreg ponoviti još koji put, kako da razlikujemo koronu i alergiju? Pa ja uvek kažem, s obzirom da sam ja u toj ciljnoj grupi alergičnih osoba, pa iz tog aspekta prosto imam empatiju prema ljudima koji imaju ovaj problem. Ono što smo mi na nekom ličnom primjeru prosto pokušali da napravimo neku granicu jeste da osobe koje su alergične imaju taj izuzetno izražen svrab očiju, nosa. To je ono što razlikuje. Svrab ušiju. Imate prosto fizičku potrebu kad biste mogli da poče... Što je definitivno nešto što ne karakterizuje COVID-19. Alergične osobe izuzetno u malom procentu, možda to 1-2% ljudi razvije temperaturu kada je alergičan, što je slučaj sa virusom COVID. Eto, prosto to je neka tanka linija gde pravimo razliku između ovog virusa i alergijskih problema. Dobro, a kažite mi da li smo u opasnosti ako smo skloni alergijama kada se nađemo u polju aronije, na primjer? Pa, pazite, neko je alergičan na jagode, neko nije, neko je na aroniju, neko nije. To je opet onako individualan odgovor. Ne bih znala da vam odgovorim na to pitanje. Dobro, sad ćemo da proverimo. Pitam vas to zato što je naša koleginica u polju aronije, pa ćemo sad da pitamo. Uglavnom se pokazala. Da li osjeća neke tegobe? Mnogo vam hvala na ovim savjetima.